Znam da ti je teško. Znam da noćima razmišljaš, a danju nosiš osmeh koji nije tvoj. Znam da se budiš pored osobe koju ne mrziš, ali pored koje više ne živiš. I najviše znam da nisi loš čovek, samo si pred zidom, rastrzan između sebe i svih oko sebe. Godinama si mislio da će proći, da će se nešto promeniti, da ćeš ti izdržati. A istina je, ti si se polako gasio. I svaki san koji si imao o nekoj drugoj ženi nije bio o njoj, nego o tebi koji još može da voli, osjeća, diše. Zato ti pišem. Ja, ti iz budućnosti. Da ti kažem da ne moraš da izgubiš sve da bi pronašao sebe. Da ti kažem da se nisam pokajao. Ne zbog odlaska, nego zbog toga što sam toliko dugo ćutao. Kad sam jednom stao pred ogledalo, nisam se više video. Samo masku. I onda sam odlučio ne da pobegnem, nego da prestanem da lažem. Sebe, nju, sve. Bilo je teško. Suze, osjećaj krivice, strah. Ali znaš šta? Posle nekog vremena počeo sam da osjećam mir. Prvi put, posle godina, mir. Ne zato što je sve bilo savršeno, nego zato što sam znao da više ne živim tuđ život. Deca su me i dalje volela, čak više, jer su osjetila da me konačno imaju iskreno, a ne samo fizički prisutnog i duhovno odsutnog. Danas sam zahvalan sebi, što nisam ostao iz straha, što sam konačno shvatio. Ne spašavaš porodicu time što se gubiš, već time što budeš istina, primer, srce. Ako ovo čitaš, onda znaš da već znaš. Ne moraš odmah da ideš, ali ne smeš više da stojiš. Pomeri se, pokreni se, počni. Tvoj pravi život te čeka, ali neće doći po tebe. Ti moraš da dođeš po njega. Ti, ali budan. Ako ti je ovaj video dotakao srce, ne zaboravi da lajkuješ, da se pretplatiš, jer negde tamo još neko ovo mora da čuje. A ti si možda baš onaj koji mu to prenosi. Hvala ti što postojiš i što si tu.